Dobro jutro i dobar dan vam želim još jednom, dragi gledalci. Moj gost je gradonačelnik Beograda Aleksandar Čapić. Dobro jutro vam želim. U samom početku i u prethodnim gostovanjima često ste imali... Bude raspisan konkurs za lokacije koje smo odredili na Savskom šetalištu. Tih lokacija će bude 30 umjesto sadašnjih 100. Paralelno radimo projekat za dovođenje infrastrukture. Šta nas čeka na svetskom prvenstvu u IPSC praktičnom streljaštvu? Srbiju će na Tajlandu predstavljati 11 reprezentativaca i ti su nepravedno sportovi zapostavljeni. Je li to istina da sam ja rešila da to malo menjam? Je li može da se ništa ne stavlja pod tepih? Koji su sad to problemi koji su već u procesu rešavanja? Na šta ste ponosni za ovo vreme? Koliko stoji i koliko dana već? Nastavljamo. Osvetljenje. Biće obaveza. Pitali su me ljudi zašto se, kao što je troje poboljšavanje gradskog prevoza, da ljude molimo da nema potrebe da staju sa sva četiri i onda da im pomažemo mi u svemu što želimo da uspemo, jer je nemoguće. Ali moramo da pokažemo ljudima da ako može, imat ćemo presek tri puta u toku dana. Sad ajde da ne ulazim u detalje kad ili treba da radimo. Bar desetak minuta, neki kažu, bar sat vremena, tri puta nedeljno. Ako vas mrzi da vežbajte, bar šetajte. I to svih tih saveta većina često kaže, nemam vremena, a onda te muka natera i onda svo vreme ovog sveta posvetiš zdravlju. Bol koji se javlja kao posledica iz hernije vrlo često se ne razlikuje od običnog bola u leđima i to je otežavajuća okolnost. Na koji način vežba i fizikalna terapija pomažu svima koji pate od diskus hernije, reći će nam direktor Doma zdravlja Vest Medic Vladan Jovićević. Kada dođe Čapićem, toliko bitnih informacija smo dali, ali da pomenemo jedinstven broj telefona za sve gradske službe. Sađivanjem novog drveća i to se u Beogradu radi i Beograd zaista zašto oni ne mogu da ponude svoju uslugu. Zakon dozvoljava.